Dan posle prve kontrolne utakmice, uobičajan trening prvog tima, ali golmana, ali ono što nas zanima, kako sada izgleda golmanski trening? Je li to nešto lakše ili teže? Da sam ja čula da golmani kažu da im je obično taj trening najteži. Pa ima istine u tome, s obzirom da su pripreme i da je ta faza koja možda nije toliko popularna za igrače, tako isto i za golmane. Kod nas važi pravilo da u fazi priprema njihova fizička sprema na utakmici nije bitna, bar ja je. Tako ne smatram bitno. Bitno je da kad počne prvenstvo i kad počnu one prave takmičarske utakmice, oni budu pravi. Imajući to u vidu, tako pravimo i treninge, tako pravimo i opterećenja, tako da su oni danas imali jedan jači trening i imaće generalno nevezano za utakmice dosta jakih treninga koje će odraditi kao i do sada. Šta im je najteže tokom treninga, šta baš onako izbjegavaju? Pa ne mogu ništa da izbjegnu, mogu da pokušaju, ali neće izbjeći sigurno. Imamo onako neke naše vežbe koje volimo da nazivamo raznim imenima, njima je tako lakše, pa onda pitaju šta je danas na programu, kažem to i to i onda se hvataju za glavu ili kolutaju očima, ali kroz smeh i kroz šalu i odrade kao što su i danas odradili. Prvi put da pripremamo među golmanima i mladi je Lazar Slavković. Jeste, Lazar je naše dete omladinske škole, dugo je u omladinskoj školi i jako lepo se i ponaša, jako lepo napreduje, jako lepo brani, imao odličnu polusezonu u Teleoptiku u prvom timu, gde je bio i kapitan, gde je vodio te momke kako treba i ovo je neki normalan sled i redosled da nastavi i ovo mu je i nagrada, tako da je zaslužio mesto da bude ovde. A što bi smo mogli da kažemo o njemu, koje su njegove glavne karakteristike bez obzira što je mlad, ako to uopšte može i da se onako nazire? Pa jeste, za golmana možemo negde da ih definišemo kao mlade ili iskusnije, starije. On je definitivno mlad, jako perspektivan. Ono što njega možda karakteriše je eksplozivnost, brzina, reakcija, igra nogom, smisao za igru, tako da su to neke karakteristike koje njega u ovom trenutku, što znači da može i da kasnije nadogradi još neke. Sigurno ste ponosni najviše, pored svih momaka, i na Aleksandra Popovića, koji je onako bačen u vatru i vi ste od prvog trenutka verovali u njega. Evo, Aleksandar se sada nalazi sa reprezentacijom. Jest, i Aleksandar je isto kao i Lazar u omladinskoj školi ponikao, ajde, on je došao u kadetima, čini mi se, sa 14 godina, tako da je dobar deo omladinske škole proveo kod nas, gde smo ga negde i oblikovali, nadogradili kao golmana. Dobio je šansu, mislim da je jako lepo iskoristio šansu i da se jako dobro snašao na mestu koje je izuzetno teško, izuzetno zahtevno. Imao je veliki broj utakmica, veliki u smislu u odnosu na broj godina i na to kako se sve namestilo. Na 8 ili 9 utakmica nije primio gol i mislim da je
zasluženo sada sa reprezentacijom Superlige. A kako golmane pripremate da izdrže prosto taj pritisak? Znate, kad se nalazi Stojković na golu, pa Nemanja Stevanović koji je odbranio i mnogi utakmice i doneo pobedu u kupu Partizanu prekoliko godina i dolazi jedan dečak koga znamo mi interno, ali ne zna publika i čiji se kiks jedva čeka, ali prosto smo mi takva nacija. Kako njega pripremite da ne potone i da prosto iz utakmicu u utakmicu se diže? Mislim da je jako bitna omladinska škola Partizana i samo okruženje, teleoptika, kako teleoptika, tako i stadiona. Bitno je da ti momci prođu sve što treba da se prođe od sakupljanja lopti ovim starijim igračima, od svih tih, pa možda čak i na nekim utakmicama, da budu deo navijača, budu deo Juga, kao što sam i ja prošao, kao što su i mnogi momci prošli. I u svim tim fazama se negde prepoznaju stvari koje ih očekuju kasnije. Pogotovo je jako je nezgodna pozicija golmana, pogotovo za mladog golmana i neiskusnog golmana. I ne postoji tu šablon po kojem se priprema. Prosto svako od njih, kako Neca, tako Stojke, tako i Pop, ranije Kljaje i svi ostali, svi su bili specifični i imao sam neki drugačiji pristup u odnosu na njih, u odnosu na periode u kojima su, u odnosu na godine u kojima su, tako da imamo nešto onako individualno za svakog od njih. Kada ste pomenuli Filipa Kljajića, bio je sad nedavno u Beogradu, on u Japanu dobro brani. Jeste, odlično se snašao, mislim i da mu prija i ta sredina i mesto gde je našao, mislim da, i da je vreme njegovog odlaska bilo i da je sazreo kao golman i nadam se da će mu se tamo onako vratiti i u finansijskom smislu i u golmanskom smislu i da će biti zadovoljni. Yeah.